I ćao srčići i ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Prvenstveno se nadam da ste svi dobro, da vam svima dobro ide. Ćao svima, uglavnom za današnji video sam vam pripremila kako sam se rešila užasnih bubuljica, ali mi ne pričamo o bubuljicama koje izlaze i tako dalje, nego užasnih potkoženih bubuljica, mnogo mitisara i tako dalje. Kako, šta je mene spasilo u svemu tome da ja imam čisto lice? Postavljam po znacima navodnika zato što mi dalje lice nije čisto i dalje tu i tamo imam mitisara, to se puni od šminke, prosto je tako, znači ono, prosto tako mi je koža. Tako da moram da idem redovno na, ili da se stiskam i tako dalje, ili ono, džabe koliko god negu da vodim lica, prosto lice mi se puni mitisarima stalno. I to uglavnom u ovoj eriji ovde i ovde. Znači tu, ta zona je meni onako kao najgora. Inače, ubacit ću vam sliku mojih ožiljaka koje sam dobila, koje imam i tako dalje i od čega je mene spasila ta krema koju sam ja koristila. Sad ćemo, krenut ćemo od početka da bih vam ja sve lepo ispričala i ja se zovu kremu kunem. Evo ovako. Moja sestra se porodila, moja rođena sestra, ja sam postala tetka, mislim to već svi znate, i ona je svojoj ćerkici uzimala sudokremu. Znači sudokrema to vam je ono za bebe protiv crvenila, da im izlazi crvenilo, da ih ne boli ništa i tako dalje. I ona je tu kremu koristila i ja sam imala mnogo velikih problema sa bubuljicama. Znači ja sam toliko, meni toliko lice bilo užasno, meni lice bilo puno mitisara, puno bubuljica, ovde i ovde sam imala dva ogromna kao čira, tako neki fazon što sam vukla po dva meseca. Znači kune vam se dva meseca, to nije spadalo. Možete vi da zamislite da idete vi sa bukvalno kao jednom velikom ogromnom bubuljicom dva meseca. Znači to je bilo užasno, znači ništa nije pomagalo. Također kao mlađa sam koristila tonike, sebamed, sve živo. Samo što nisam koristila acne intensive formulu. Inače sve sam živo koristila, sve sam živo probala. Znači od tonika, od krema, od kozijeg sapuna. Znači ja ne mogu da vam nabrojim šta sam sve probala, šta sam sve koristila. Ništa nije pomagalo, znači bukvalno ništa. I ona meni jedan dan kaže aj probaj ovu kremu. Aj stavio je, vidi šta će biti. Ja sam uzela tu kremu, namazala sam je na lice i stavila sam je na taj čir, tad je bio ovaj ovde. Okačit ću vam sliku tog ožiljčića, pa kad budete vidjeli ožiljak, moći ćete da zamislite koliko je to bilo, pa je ostao toliki ožiljak. Eto, to je poenta. I ja sam uzela, namazala i već sutradan sam vidjela da se to upaljeno malo smanjilo, znači za nijansu. I uzela sam tu kremu, kupila sam, to jest ona mi je dala u stvari prvu kremu i ta krema se zove sudokrem. Znači sudokrem, bit će vam ovdje slika kako izgleda ta krema. Ja je trenutno nemam jer je više ne koristim. Prosto nije mi potrebna i nemam bubuljica, imam samo mitisara, to se skide i to je to. Nije mi potrebna, ne želim uopšte da je mažem na lice zato što ona dosta isušuje kožu. On ima cink u sebi, zato je tako dobra i zato tako dobro isuši i bubuljice i mitisara i tako dalje. Samo iz tog razloga. Ali ne valja mnogo uopšte da se ona koristi jer previše isušuje kožu. Tako da moj savjet vam je da je koristite dok vam se lice ne očisti. Kad vam se lice očisti, da prestanete da je koristite. To vam je neki moj savjet. Uglavnom, bit će dosta ljudi u komentarima koji će znati od koje se kremi radi, pa čitajte komentare i ljudi će vam najbolje reći. Ali ovo je meni pomoglo, ja se u ovu kunem i kada bih, ne daj Bože, opet imala problema sa bubuljicama, odmah bih otišla u apoteku, kupila sudokrem i čao. Uglavnom, inače da su krema, izvinite što skaču s teme na temu, ali ta krema je dobra za sve. Sećam se, jednom sam se bila izgorela i bukvalno su mi bili namazali tu kremu da mi ne bi ta izgorotina ili to što sam se izgorela, nije ni važno, da mi ne bi ostalo, oni su mi mazali tu sudokremu i tad mi isto pomoglo. Tako da ta krema je baš za sve. Ja sam tu kremu počela da mažem i bukvalno sam je mazala svakog dana. Znači, ljudi, svakog dana. Ja sam bila otišla preko, ja sam dva meseca svakog dana po ceo dan mazala tu kremu. Svakog božijeg dana, ali ljudi, svaki dan. Plus, da ne napomenjem da sam ja tada bila drugi pol, da se nisam ni šminkala, niti sam imala potrebe, bolilo me uvo, samo ono namažem kremu i briga me. Čak sam izlazila u izlaske sa tom kremom, znači namažem malo te kreme, tako sam izlazila stalno sa tom kremom. Bukvalno sam je non stop mazala. Da bih ja nakon tih dva meseca, pošto nisam nešto primjećivala, ja sam je samo mazala, znači nešto nisam posebno nešto ni gledala svoje lice, znači ono, namažete, prosto postala mi je rutina i tako dalje. Ja se pogledam u ogledalo, meni mitisari su poispadali svi. Znači ljudi, verujete da su meni mitisari sami poispadali, bez čišćenja, bez bilo čega od te kreme. To je za mene bilo, znači, čudo. Da mi je neko pričao da će to čudo malo, koje izgleda uglavnom, imala sam ovakvu kremicu, da mi pomogne,
Ja mu ne bih verovala. Taj čir koji sam imala vrlo brzo je nastao, nije vrlo brzo, prosto nekih desetak dana, pošto je to jako bila velika upala, je prosto, ne znam, mislim, ja pretpostavljam od čega je izašlo, ali jednostavno bila jako velika upala i samim tim, kada sam mazala, prosto je nestalo, bubuljice se više nisu pojavljivale, ja sam došla do čiste kože. Do čiste kože u smislu maksimum čiste kože. Prosto kad sam se vratila kući i tad, posle dva meseca, ja mislim da su se svi šlogirali i ono nisu mogu da veruju kako mi je čisto lice. Vi možete vidjeti i sada, meni je sada čisto lice, ja prosto nemam ni bubuljice. Redko kada mi izađu, to izađu svima, prosto to je normalno. Bubuljice variraju, pogotovo sada kada sam na hormonima, izađu mi tako nekad hormonske i to je to. Ali da pre sam imala potkožne, one crvene, one najodvratnije bubuljice ikada, prosto lice mi je stvarno bilo užasno, baš mi je bilo užasno lice, baš mi je bilo loše lice, prosto, ono, mislim, hvala Bogu, pa se sve to sada rešilo, pa sada imam normalno lice, da kažeš, normalnu kožu, koliko god mogu, tako da, eto, to bi bilo to otprilike, znači, to je meni spasilo bukvalno lice, znači, suda krema, prosto, sećam se isto, moja tetka je nešto bila i pitala je za suda krema, ja sam tu kremu predlagala svima. Ali mi niko nešto posebno nije verovao, nije mi bilo jasno zbog čega, ali ja sam tu kremu predlagala svima, znači svima, svima. Svi su bili u fazonu kao, ma da, ta krema pomaže. I ja sam bila u tom fazonu kad mi je sestra rekla, ali verujte mi da pomaže. Kako, ne znam, samo sam čula, sad ću da vam ispričam kako znam to za cink, da ima cink u sebi, pa zbog toga isušuje bubuljice i mitisar i tako dalje. Moja tetka je imala neko crvenilo na licu, ja sam je predložila tu kremu i ona je otišla kod doktorke, kod kožnog doktora i on je rekao to je dobro za mitisar i bubuljice, ali nije dobro za to tvoje crvenilo, neće ti pomoći. I onda je dao drugu kremu. I kada je ona meni to rekla, rekla je to ima cink u sebi, zato pomaže. Ja sam onda kao bila u fazonu, okej, kao super. Ja sam je koristila sigurno jedno 6 mjeseci. Ako ne više. Sigurno jedno je 6 mjeseci, a 2-3 mjeseca svaki dan. Svaki dan. Nekada preskočim čisto da bi mi koza, katastrofa, da bi mi koža disala, prosto nekad preskočim, ali ja sam je mazala svakog dana. Tako da, dragi moje devojke, pošto znam da mi uglavnom prate devojke, prate mi momci, ali uglavnom devojke, prosto kada se ne šminkate pred spavanje, namažite kremu, ujutro kad ustanete, skinite, znači slobodno, ja ne znam, evo, to da me neko pita za jednu stvar za koju se kuneš da ti je spasilo lice, to je ta. Ali užasno lice, znači mi ne pričamo o pubertetskom licu i tako dalje, užasnom licu. Moje lice je bilo loše još kad sam ja bila, sad ću da vam kažem, moja koža je bila loša još kad sam ja bila, sad ću da vam kažem, 3. razred. Meni su od 3. razreda počeli da se pojavljaju mitisari, prvo sam ih imala ovde i posle s godinama, pubertet, to je krenulo sve da bude gore i gore i gore i gore i prosto nikada nismo otkrili razlog zašto se dešava, niti imam neku bakteriju na licu, niti imam bilo šta, prosto, eto, samo mi je ta krema pomogla. I da me pitate, to sam ponovila 100 puta ovom videu, u šta se kunem, kunem se u to malo čudo, to je suda krema. Uglavnom, to bi bilo to za ovaj video, svi ste tražili ovaj video, pa sam odlučila da vam ga snimim, prosto nadam se da će vam pomoći, također kogod bude koristio, neka se vrati na video i neka kaže da vam je pomogla zbog drugih ljudi koje će gledati, prosto pojente da pomognemo svima, zato što svi hoćemo da imamo čisto lice, zar ne? Tako da, ja vam želim svu sreću u isprobavanju suda kreme, ja vam želim svu sreću da vam uspe. Obavezno, kogod je koristio tu kremu, zamolila bih vas da pišete u komentarima da ste koristili, da vam je pomogla, nije pomogla. Također, čisto da znate, svačiji tip kože je drugačiji, možda ta krema neće toliko pomoći vama kao što je meni, možda nekom hoće više nego što je meni itd. I to bi bilo to. Zašto je više ne koristim? Da, to je bilo isto jako važno da kažem. Ne koristim je, kao što sam rekla, zato što mi je sada lice čisto, prosto nema potrebe i zato što ta krema isušuje kožu, baš zbog tog cinka i prosto to stalno mazanje isušit će vam kožu i onda zbog toga sam prestala da je koristim. Jednostavno, ono, smatrala sam da nema potrebe, ali planiram možda je uzmem opet, zato što, ono, kao vidjet ću da mi mitisari, kako se to kaže, sami opet ispadnu kao što su ispali neka, ispali nekada. Tako da, to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da ste uživali. Ukoliko jeste, obavezno ga lajkujte, kao što sam rekla, pišite vaše komentare. Kako ne ove kažem, ostanite mi hrabri, ostanite mi pozitivni, verujte u svoje snove, jer čuda su moguće. Ja vas ljubim puno i ne zaboravajte da uvijek budete ono što jeste. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!